dobrodošli u moj novi video. Na ovom kanalu pričamo o različitim idejama kako da postajemo bolje verzije sebe iz dana u dan svakom svojom odlukom. Tema o kojoj danas želim da govorim su odnosi sa drugim ljudima i kako da smanjimo toksičnost u ovim odnosima na minimum, počevši od sebe. Zašto od sebe? To je prilično vezano za moje uverenja o tome kako realnost funkcioniše i kako ovaj život funkcioniše. Ako se ne slažete sa mnom ili jednostavno smatrate da to nije nešto za čime vi rezonujete, ako ne verujete da su sve stvari povezane jedna sa drugom i u međusobnoj interakciji, mislim da ovo možda nije video za vas. Ako želite da otvorite svoj um za ovu ideju, nastavite sa gledanjem. Naime, ono o čemu sam želela da pričam jeste da ako imate neku osobu u svom okruženju koja je toksična, to može biti prijatelj, partner, osoba na poslu, klijenti ako radite sa klijentima, bilo koja osoba, prodavačica u radnji, bilo koja osoba sa kojom imate neku vrstu tenzije u odnosu, neki konflikt, ili prosto osjećate se kao da vas ta osoba ne voli ili čak možda mrzi, da imate neki problem u odnosu na nju ili ona u odnosu na vas, vrlo je verovatno da je to vaše uverenje koje stoji iza svega toga. Ovdje ne pričamo o ekstremnim slučajevima i bilo osobama sa nekim dijagnozama ili slično. Ovdje pričam o prosječnim ljudima koji su funkcionalni i vode određeni relativno normalan, iako normalno ne postoji, ali znate na što mislim, način života. Dakle, ono što vas ja izazivam da uradite jeste da pokušate na mjesec dana da promenite odnos sa tom osobom u svojoj glavi. Ako naravno želite, ako smatrate da je taj odnos vredan toga, ili možete to uraditi generalno u svom životu prema svim ljudima, gdje ćete pokušati da u svojoj glavi jednostavno razmišljate o tim ljudima na način na koji želite da oni budu. Moja poanta ovdje jeste da svaki put kada zamišljamo određenu osobu, razmišljamo o njoj ili pomislimo na nju, mi imamo u glavi ceo sistem mišljenja i uverenja o tome kakva je ta osoba, koja je ona u stvari, da li je iskrena ili nije, na koji način ona inače se ponaša, reaguje, kakvu energiju ostavlja za sobom i ono što je ključno, kako će reagovati u bilo kakvoj situaciji sledećoj u kojoj je mi sretnemo. Dakle, kako će se osoba ophoditi prema nama u budućnosti u odnosu na to kako se ophodila prema nama ili prema bilo kome drugom u prošlosti. Na ovaj način mi imamo ideju o tome i stupamo u kontakt sa tom osobom ili namerno ili slučajno srećemo negde sa već unapred isplaniranom idejom na neki način u našoj glavi o tome koja je ta osoba, kako će se ona ponašati prema nama, prema drugim ljudima, prema samoj sebi. Ako bismo samo pokušali da svaki put kada pomislimo na tu osobu, zamislimo nju u interakciji sa nama ili nešto tome slično, razmišljamo tako da je ta osoba, kao da je ta osoba ono što mi smatramo da treba da bude u odnosu prema nama, u skladu naravno sa nekim moralnim načelima, znači ne ono kao random, ne znam, ja želim da ta osoba meni ne znam šta, ne, to nije baš lepo da se tako ponašamo sebično, već jednostavno da pokušamo da zamislimo da je ta osoba fina, dobra, da i kad napravi neku grešku zapravo se kaje zbog toga, ne želi da to radi, želi da se promeni, zainteresovana je da napreduje kao ličnost, ona se počinje da se ponaša prema nama drugačije. Mi s tom idejom, bez obzira na to kako se ta osoba nastavlja da se ponaša, nastavljamo da osnažujemo tu percepciju o toj osobi svaki put kad nam se ta osoba prizove iz nekog razloga u svest. Ja sam na ovaj način uspela da promenim odnos i poboljšam odnos sa gotovo svim ljudima u svom životu sa kojima sam želela i oko kojih sam zapravo želela da se potrudim i da uložim energiju u taj odnos. Jednostavno, to je za mene bio nekako, kao onako, nisam mogla da verujem bukvalno, da je uopšte moguće
ali naravno što je bilo moguće, svašta nešto je moguće, da svojim mislima i načinom na koji mi u svojoj imaginaciji posmatramo tu osobu, ta osoba se zapravo manifestuje u našoj realnosti na takav način. Ovo koristim u većini mojih trenutnih odnosa sa ljudima i radi svaki put. Bukvalno u svakom konfliktu samo krećem da razmišljam, ok, ova osoba nije ljuta, ova osoba me zapravo voli, stalo je do mene, nebitno da li je u pitanju partner, da li je u pitanju prijatelj, bilo ko, jednostavno krećem da razmišljam, čak i ako ta osoba pogreši, ok, nije joj bio dobar dan, ovo nema veze sa mnom i svaki put se ispostavi da je tako. Tako da ovo je nešto što meni generalno jako pomaže u odnosima sa ljudima, gde svaki put odnos ostane harmoničan ili se jednostavno završi na neki ugodan način i za mene i za tu osobu, gde niko ne biva povređen, niko se ne osjeća izostavljeno, isključeno ili zanemareno. I ono što smatram da je takođe važno i ovo me pažljivo slušajte, zato što bukvalno toliko puta čujem da ljudi u mom okruženju se žale na neku osobu, znači kao ta osoba je toksična, ta osoba je ovakva, ta osoba je onakva. Zapravo imaš nekoliko izbora. Prvi je da ako ne želiš da se potrudiš oko toga da veruješ da ta osoba ne mora da bude takva, da može da se promeni i da osnažuješ tu ideju o njoj u svojoj glavi, jednostavno se ukloni iz njenog okruženja, imaš izbor da ne budeš u blizini te osobe u svakom trenutku. Ili ga smanji na minimum. Međutim, ono što ja smatram da je mnogo konstruktivnije i plemenitije da se uradi u takvoj situaciji jeste da zapravo iz ljubavi mi pokušamo da u svojoj glavi manifestujemo da ta osoba bude bolja verzija sebe, da bude srećna, ispunjenija i zadovoljnija i samim tim da šalje takvu energiju oko sebe i da se ponaša prijatnije i u našoj blizini. Mislim da je ovo jako važno da jedni druge na taj način boostujemo i gledamo kako da izvučemo najbolje iz svake osobe i da svaka osoba dobije šansu da se pokaže u drugačijem svetlu bez predrasuda u odnosu na njeno prethodno ponašanje, jer smatram da bi tako mogli ljudi da napreduju više i individualno, ali i kolektivno. Ono što ja lično verujem je da je sve povezano mističnim nitima univerzuma, da su druge osobe ogledalo nas na neki način, nekih naših osobina, da svaki odnos nosi određenu lekciju sa sobom koju možemo da naučimo i prevaziđemo i uz to prevaziđemo i taj odnos ili ga jednostavno dovedemo na viši nivo, o kakvom god je odnosu reč sa bilo kakvom osobom. I takođe, ono što sam i ja shvatila, da kad god sam imala problem sa nekom osobom koja je negativna, toksična i pokušala da razmišljam na način da ona ne mora da bude takva, da je to samo moje uverenje o njoj koje može da se promeni i da ako ja promenim način na koji ja empoweram sliku u glavi o tome ko je ta osoba će postajati drugačija prema meni, ali i prema sebi i prema svom životu na svoj sebi svojstven, autentičan način u onome što je za nju bolja verzija nje i poboljšanje kao takvo. A na taj način ja napredujem jer šaljem dobru energiju i radim stvari iz ljubavi i ne osuđujem osobu bez da sam pokušala na neki način direktno ili indirektno da joj pomognem na neki način da jednostavno živi sebe harmonično u odnosu sa drugim ljudima, a ne da širi mržnju, destrukciju, negativnu energiju i slično. Tako da, ono što ja uglavnom shvatim kad imam trip sa nekom osobom koji nije baš najbolji jeste ja sam toksična u tom odnosu. Bukvalno. Ja osnažujem percepciju toj osobi na način kao da će da reaguje na neki način, da će da bude ovakva ili onakva i što više praktikujem taj način razmišljanja gde se trudim da kad god imam neki konflikt, neku čudnu energiju između mene i neke osobe, ja odvojim vremena da svesno svaki put kad mi se ta osoba pojavi u svijesti, razmišljam o njoj na način na koji je ona svoje idealno ja
i ponaša se prijatno i u harmoničnom nekom načinu ophođenja prema sebi, ljudima u svom okruženju, svom životu i svemu ostalom. Tako da, ono što bih ja rekla ovde kao zaključak jeste da ljudi će biti onakvi kakvim ih zamislite i onakvi kakvi zapravo verujete da jesu, onako u najdubljem delu svoje duše. Stoga budite oprezni kada pričate o nekoj osobi na određeni način, razmišljate o nekoj osobi, jer direktno vi kreirate model te osobe koji se materializuje potom u ovoj fizičkoj i materijalnoj realnosti na vrlo sličan način, možda nekad čak i isti na koji ste vi to zamislili. I onda dolazi do onog često samoispunjujućeg proročanstva gde neko kaže znam, ta osoba uvek to uradi ili ta osoba će uvek tako da se ponaša ili nikad se neće promeniti. I neće, zato što ti to kreiraš u svojoj realnosti. Ti bukvalno iz neke svoje mračne senke koja nije osvešćena projektuješ na drugu osobu jednostavno neke osobine koje ti zapravo na neki način lakše ti je to da uradiš nego da budeš kao, a možda da verujem u tu osobu, da joj pošaljem dobru energiju, ljubav, da popričam sa njom, možda je znači, možda je treba podrška u ovom periodu života, možda postoji razlog zašto je negativna i sigurno postoji neki njen unutrašnji proces i mislim da pre svega treba imati razumevanje za druge ljude, razumevanje za sebe i razumevanje da smo svi povezani i da jednostavno čineći nešto za drugu osobu, činimo to i za sebe, jer poboljšavamo generalno odnose sa drugim ljudima u svojoj okolini, tako što pomažemo i toj osobi da osvesti neke stvari, pomažemo sebi da se osjećamo bolje u društvu tih nekih ljudi o kojima počinjemo da gradimo pozitivniju sliku u svom mentalnom prostoru i ne identifikujemo se više sa tim načinom postojanja ni nas, ni te osobe koji smatramo da nije dobar, da je toksičan i da ne želimo da bude na taj način. Tako što ćemo svesno svaki put ispraviti sebe i reći, ne, to nije istina, ta osoba nije zla, ta osoba mi želi dobro, ta osoba nije briga jednostavno. Zašto bi neko želeo išta loše bilo kome ikada, osim ako nije neki patološki slučaj. Ali i tada mi možemo da svesno zamislimo da jednostavno to nema veze sa nama, da ta osoba nema nikakvog dodira sa nama i da jednostavno nas te situacije zaobilaze. I probajte da challengeujete sebe ako imate neki takav odnos u vašoj realnosti i u vašem životu. I napišite mi dole u komentarima ako odradite ovaj challenge, napišite mi da li je uspelo i da li je ta osoba promenila ponašanje, makar mali neki onako sitan detalj da je promenila u svom ponašanju, a verujem da postoji mnogo stvari koje mogu da se promene u vašem životu samo ako se promeni percepcija o njima. Odnosi sa drugim ljudima su samo jedno od njih. I bilo bi mi jako drago da sam bar nekom pomogla ovim videom i da sam bar nekog inspirisala da počne od sebe i od svog razmišljanja kada razmišlja u odnosima sa drugim ljudima i o onome što mu ne odgovara u tim odnosima i nadam se da ćete uspjeti da rešite bilo koji konflikt koji imate sa nekom osobom tako što ćete da osnažujete sliku u svojoj glavi da je ta osoba zapravo mnogo bolje nego što ste očekivali, samo što vas nije iznenadila nekom predivnom reakcijom. Možda baš ta osoba dođe i pomogne vam u nekoj kritičnoj situaciji u životu kad niko drugi ne bude tu za vas. Jednostavno, pokušajte da zamišljate takve stvari vezane za tu osobu, pokušajte da razmišljate da je ona zapravo sve što ste ikad želeli od te osobe i ta osoba će to postati. Vidimo se u nekom od sledećih videa, nadam se da ste uživali.